Минулот викенда утакмица во последните 15-то кола завршени јесени дел првенства зона Исток у фудбалу. Оба пиротска клуба играла су на домаќен терену. По киши Танас Крајич ќе дочекао екипу ОФК Злота, плюштали су и голови. На крају 9-1 за топџије. Четворостуки стрелац био Милошевић, Младен Крстић ќе постигао 3 гола, Манчић 1, а гости су једном и сами затресли своју мрежу. Танас Корајић је овом победом први дел првенства завршио на трећем месту са 35 освојених бодова. Презадовољан сам играм, залагањем, момци су добро ушли у меч. Одиграли смо на време, постигли и отворили утакмицу, после рутински одиграли и имали смо пар расположених играча који су дали по 4 гола. Остали исто сви на висини задатка и играчи са клупе који су ушли. Задовољан сам играм. Следи пауза. Treće mesto, moglo i više i po igrama, malo i sreće okrenulo leđa, ali kažete, treba sada zbiti redove i praviti planove. Nisam zadovoljan trećim mestom, mislim da ova ekipa može i mora i više. Zadovoljan sam igrom, međutim trećim mestom nisam zadovoljan. Mislim da smo mogli još koji bod, međutim imali smo tu u bitnim utakmicama, peh s povredama, nismo imali roster za kombinovanje i nedostatak sreće isto. Jedinstvo u subotu ugostilo ekipu OFK Knjaza i pobedilo sa 5-0. Dva gola postigao je Mladi Putić, po jedan Matejić, Petrović i Potić. Novomalci su pomalo neočekivano zauzeli visoko peto mesto sa 26 osvojenih bodova. Jesam, zadovoljan sam izuzetno celom polusezonom. Momci su bili fantastični, bilo je puno problema od samog početka, međutim u hodu smo rešavali sve to, na kraju 26 osvojenih bodova, peto mesto na tabeli, jeste da ja kao trener uvek očekujem više, međutim, ponovo kažem, momci su bili fenomenalni, rezultat je odličan, tako da ostaje samo da u zimskom prelaznom roku popunimo još malo redove i nadam se sa prolića još boljim partijama. Od samog starta sam znao da imam prvo, pod broj 1, da imam kvalitetne ljude, odnosno kvalitetne igrače. Prvo kvalitetne igrače, a i kao ljudi su fenomenalni. Tu bi se zahvalio prethodnom treneru Saši Mitiću koji mi je ostavio stvarno odličnu grupu igrača. Tako da ja sam znao da mi imamo kvalitet. Imali smo tu malo problema s obzirom da su neki igrači otišli u zadnjem momentu, tako da nismo imali baš vremena da reagujemo kako treba. Međutim, uspeli smo da koliko toliko popunimo redove, kvalitetno smo radili i kao rezultat tog kvalitetnog rada došli su i rezultati. U prvenstvu zone Istok sledi pauza do marta naredne godine.